iskočile nove informacije o vrlo klimavoj i pipavoj temi. Ukućani su primijetili da Milena Kačavenda više nije ista osoba. Od sinoć kada je saznala za susret Ane Ćurčić sa njenim bivšim mužem Srđanom Kačavendom, već su počele teorije zavere, pa su jedni komentarisali da je možda sve zajednički dogovor, dok su drugi ovo shvatili kao udarac Mileni, koja ovo nije mogla ni da sanja. Ana je ranije već izjavila da je u sjajnim odnosima sa Srđanom, u šta Milena nije poverovala. Sve do pitanja koje je juče stiglo, a tiče se fotografije Ane i Srđana. Odnos njega i Ane poremetila je Milena, ali on je rekao da je to već bilo klimao, rekao je Lakić. Ovo su već teorije zavere, kaže Đedović, da ga ne bi čudilo da sam ja u dogovoru sa Marinkovićem. Ko garantuje da nisu svi u dogovoru? Jel razumete šta vam govorim, rekao je Lakić. Meni nije jasno da tvoj bivši muž ode na ručak sa ženom koja ti je vređala decu i sa kojom si se najgnusnije posvađala. Ne kažem da je Milena laže, ali mislim da je ovo veliki udarac za nju. Ja da sam na njenom mestu, smorio bih se kao ker. Ona se izbezumila kada je Milan rekao, izgubila si svoj život, rekao je Gačić. To se tako ne radi, ja se slažem sa tobom, verujem da je to baš jako povredilo, rekao je Munjez. Moguće da je sve to zbog Samira, ali ona tu uopšte nije ništa skrivila, niti mu je dala naznake da se on razočara u nju, rekao je Lakić. Meni je ona baš lepa, zgodnija dosta od kume. Riba je ranije grmela i sad je to priba, rekao je Gačić.